Зоо андрах хоорыг комсат. Трипет. Маган. Яданы пет. Чекай, немой ту да отресем, отресем. Него где? Ову чашу. Andro, da nemaš što tako jedan ba. Odakle im to čovječe? Odmah na kapiju. I ne trebaju ti ta sranja. Vjeruj meni. Samo pred spavanjem. Ti uopšte nisi nervozna. Niti. Sad ništa ne pijem. Baš ništa. Već tebi, tebi ne treba terapija. Takvi. Ajde, hoćemo da obnavljamo gradivo. Tebi treba nešto drugo. Šta? Na šta ludiš, na Zolandra? Ne, treba ti 5 godina planine, svježeg vazduha, domaće hrane, treninga, da skreneš mozak skroz. Ja sam mislila da mi Zolandra treba. I treba ti opšta kultura svaki dan. Opšta informisanost. Ajde, 7 kontinenta, može. Evropa, Južna Amerika, Severna Amerika. Azija, Afrika, ali tako? Australija i Antarktika. Dalje? Glavni grad Rusije. Moskva. Tako je. Koje su zemlje Beneluxa? Otresaj ovdje. 3 ima. Pitam te koje su. Znaš, ne znaš? Pomozi mi. Nemam šta pomagati. 300 puta sam ti jučer rekao. Šta si mi rekao? A koje su zemlje koje Beneluxa? Koje su? Beneluxa, koje? 3 ih ima. Da. A to su? Ne znaš, a? Norveška? Nije. Miki, 3 zemlje Beneluxa. Pa same ti reči govore. Belgija. Belgija? Ne, Nederland, Holandija i Luksemburg. Belgija, Nederland, Luksemburg. Što me tako nisi naučila? A, govorim tko je. Belgija, Holandija. Holandija. Što za Holandiju kažu i Nizozemska. Belgija, Holandija i... Luksemburg. Luksemburg, evo, vidiš kako sam tako naučila. Za sat vremena opet nećeš znati. Ajde, vidjet ćeš. Belgija. Glavni grad. Šta? Belgije. Glavni grad Belgije. Sam mi kaže ili na Č slova. Čačak nije sigurno. Nije, ali na Č? Nije na Č. Na koje slova? Na B. Na P? B. Na B. Brisel. Tako je. Dalje? Koje zemlje pripadaju Skandinavskom poluostrovu? Imamo Skandinavsko, imamo... Pitam se Skandinavskom koje pripada. Švedska i Norveška. Tako je. Glavni grad, Norveške. Oslo. Tako je. Švedske. B. Je li tako? Švedske? Ne. Kako to ne mogu da naučim? Švedska. Nije švajcarska. Šta?
šta, gde ideš? Samo da pridrži kokos, da probušim. Gde ide? U pičku mater. Uvala baš. Drži ga ovako sad da ja ga kucam. Švedska. Stockholm! Stockholm je u Švedskoj. Glavni grad. Tako je. Je, Zola, setila sam se. Kudem ti se nikom nije rekao. Ajmo i ovu treću, Zola. Stvarno, sestra je tako najbala, Bog te. Ej, na ovo. Ovo se sekira više nego... Na njoj nabija. Dobro je. Ne. Mjesto da brinje za njegove kuće. Da. Ja. Niko mi nije rekao kunem ti se. Svetila sam se. Sad ćeš s ovom kolom, ćeš piti. E, Viki, uzao sam prošli ponedeljak dvije alpske salame.